Ajde, Dino! Ovaj iz Vinkovaca je dobar, vidi grbi se, on je dobar. Solidan. Tamo radi, već ima prednost. Evo ovo tamo, ja mislim. Evo Dino sad stiže, već ima ovi padaju. Bar mi se tako čini. A kao je i ovaj, ne? Vidimo bio prvi, ne? Isto bro? Da, bravo Dino! Mora da biti jačije. Koji rezultat? Ne znam, gledaj. Čekaj, to Rimac trči. Rimac. Vidiš. Sad će Marko, Riga sad, kad mu je imao ovaj zakini. Da, sad ima Riga sad. Ajde Marko! Bravo